Po mom ličnom mišljenju najlepše je bilo raditi van nastavne aktivnosti, sve što je omogućilo napredak i taj posticaj znanja koji nije uključivao sve što se radilo na časovima, nego neki lični stimulans za razvoj van škole. Mislim da je to bilo glavno i najzabavnije i najlepše i društvo koje sam tu stekla i sve što smo zajedno naučili, pošto smo stvarno učili jedni uz druge, kroz to.